Pozdrav svima, u ovom zadatku radimo zadatak za osmi razred u vezi sa linearnim funkcijama. Predstavi u eksplicitnom obliku linearnu funkciju čiji je grafik paralelan grafiku linearne funkcije 4x minus 5y plus 7 da je jednako nuli i koji sadrži tačku A sa koordinatama 5 i 3. Dakle, imamo da je paralelna ovom grafiku. Funkcije su paralelne kada su im ovi koeficijenti jednaki. Dakle, mi imamo da je osnovni oblik funkcije kx plus n. Dakle, ovo k treba da bude jednako što predstavlja koeficijent pravca da bi one bile paralelne. Ova ovdje funkcija nam je data u implicitnom obliku, pa ja ne mogu odmah da odredim koliko je k, ali kad je prebacimo u eksplicitnom, onda ćemo lako to odrediti. Pa ajmo prvo da je prebacimo. Dakle, prepisat ću je 4x minus 5y plus 7 da je jednako nuli. Kad prebacujemo iz implicitnog u eksplicitni oblik, dakle, bitno nam je da ovo 5y bude na jednu stranu, a sve ostalo na drugu. S obzirom da je negativno, ja ću to prebaciti na drugu stranu, pa će to postati pozitivno, a sve ostalo ostaje na ovu stranu, pa ostaje istog znaka. Dakle, u stvari smo ovo 5y prebacili ovdje, pa je ono promijenilo svoj znak u plus 5y, a ovi su ostali na ovu stranu, pa su ostali i istog znaka. I sad odavde treba da y bude sam, pa ćemo dobiti da y jednako 4x plus 7, pa sve to kroz 5, jer je u pitanju nepoznati činilac. I sad ovo se uvijek odvoji. Dakle, mi kad imamo ovako razlomak sa sabiranjem, imenioci treba da ostanu isti, tako da ja mogu ovo da zapišem kao 4x kroz 5, pa plus 7 kroz 5. I onda ono što mi je uz x, to je k, odnosno ovo 4 petine će biti k. Dakle, k nam je isto što i 4 petine, što znači da u ovoj našoj funkciji koju tražimo, k je 4 petine. Pa ću ja imati da je y jednako, sad pravimo tu neku našu novu funkciju, 4 petine x plus n. Dakle, našli smo koliko iznosi k, treba da odredimo koliko iznosi n. Drugi podatak koji nam je dat u zadatku, u tekstu zadatka, jeste da sadrži tačku a je jednako 5, 3. Dakle, ovo 5 je na x osi, ovo 3 je y. Tako da ćemo to sad zameniti. Dakle, umjesto y napišemo 3 je jednako, pa imamo 4 petine puta x nam je 5, pa plus n. I sad ovo 5 i 5 može da se skrati, ja dobijem da je 3 jednako 4 plus n. I odavde će n biti jednako, dakle zbir minus poznati sabirak i n će biti 3 minus 4 je minus 1. Dakle, imamo n, imamo k, kako će nam glasiti ta funkcija koja se traži. Dakle, y je jednako, k nam je 4 petine puta x, n nam je minus 1, pa ćemo pisati minus 1. Dakle, ovo je funkcija koja se traži. Dakle, ona je u eksplicitnom obliku. I to bi bilo to. Pozdrav!